planiranje, divanje, ali ono što ga posebno ispunjava u svim ovim lepim jesenjim danima kada duvovi vetrić, opada jesenje lišće, to je ovaj miris koji se širi, miris svekalija koji se širi po moje terase i to je prosto fascinantno. Ja evo sada da pričam s vama, meni je jako krivo što ja ne mogu da vam preko ovog videa pružim taj neki očaravajući miris koji ja doživljavam na tom protiv dana kanalizacija i to je stvarno fenomenalno. Pružam vam se mogućnost da recimo ukoliko se otpravi veš kao što sam ga ja pravio i prostore pre nekih 5 minuta, da vam već poprimi taj oblik najlepšeg, miris najlepšeg omogućivača koji postoji, taj miris omogućivača govana i to je fascinantno. Još, da, ukoliko ste prosto poželjeli da jedete u tom trenutku, što meni također je fascinantnije, jer evo ja sam postavio ovdje na stolu sve da jedem i činjenica da možete da stanete na terasu, da udahnete malo ovih svežih govana i da jedete da jedete. Ja mislim da u životu ne postoji neki savršeniji oblik zadovoljstva. Tako da, dragi moji, meni bi bilo jako drago da vi recimo dođete ovdje, da obiđete na kraju u kome ja živim, koji inače nema kanalizaciju i koja se kanalizacija prazni bukvalno svaka 2-3 dana. Meni se posebno sviđa ta prisnost komšijska, jer vidite ovako, vi recimo imate tu mogućnost da uživate u tim komšijskim fekalijama i to je tolika prisnost da vi jednostavno sve te fekalije kad se spoju u jednu i onda izađu na površinu i onda imate utjecaj kao da ste se nekako prisno spojili s tim komšijama, kao da su se vaša govna spojila sa njihovim govnima i osjetite nekako tu toplinu ovog mirisa kada to krenu ta isparavanja. Jer tačno sad mogu da osjetim miris recimo mog spajanja govana sa komšinicenim govnima i prosto je meni prosto milo kad izađem na terasu i kad mahnem komšinici preko terase, jer znam da sam pre par sekundi osjetio njena govna u vazduhu. To je fascinantno, stvarno. Sad, ja idem da nastavim da uživam u ovom divnom danu, ispunjenim mirisnim govnima, a vama želim prijatan i govnaljiv dan. Pa mi vidimo. Ja vidim da još malo ručkam ovdje na terasi sam mnogo bolje osjetio, kako on kaže, i miris i ukus, da. Aha.